Главна тема су мотоцикли и бицикли. Уз них је и сва остала техника, значи радиоапарати, сатови, джубокси, сва могућа техника која се је нашла тада у кући. Ова просторија је посвећена, како ја зовем, бивше Југославији. Значи, ту су производи мотоцикла и бицикла из осталих република, але најважније и највише је Творница мотора Загреб. Значи, Творница мотора Загреб је постојала од 1947-1948 године, кад је основана у облику народне технике и затворена 1963. Политичком одлуком врха тадашње Југославије, и тада је се губи трак. Оно што је нешто се уша радило, преселено је у мали Зворник Србија, gdje tvornica je ugašena. U ovoj prostoriji su svi motori iz te nekadašnje tvornice, je li tako? U ovoj prostoriji su svi mopedi, motori, stabilni motori, vatrogasne pumpe koje je tvornica motore radila. A osim toga, šta još se može vidjeti u muzeju? Pa u muzeju možete vidjeti, kao što sam rekao, motocikle, 50-ak motocikla, 50 bicikla, radioaparata, satova, pisaće mašine, šivaće mašine, sva tehnika. 49. je napravljen, 4 komada su napravljena, to je taj, kad je politika nije bila zainteresirana. Mogu reći, ja znam kako su završili neki. Recimo, jedan je završio u Zagorju i čovjek, Temze nije ništa. Za novicu, kako bi rekla. A makar taj Temze više vrijedi od svakog grada. Mm-hmm. Nacrta i po njemu su napravili. Mm-hmm. Super. To su, evo, 01 i 02 motori. Jedini sa čupanje. Super. Od, ne znam, vremena da je bilo 5-6 napravljeno. Mm-hmm. Probnih. Rekli ste da svi su u voznom stanju, ste vi vozili inače? Svi. Ovo je isto zanimljiv pomoćni motor. Mm-hmm. Koji se je mogao kupiti u dućanu. I onda samo motori i rezervari, to su si doma namontirao na biciklu i voze. A ovo inače i hrvatski bicikl, Papu Kosi. Kako ti je ništa? Možete staviti i knjigu. Da, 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 svakako ću vas pomijeniti. Možete da knjigu slikate? Može, da pa će. Možete čak i u vi ovako kao primiti, pa... Može, pa to ćemo nam završiti. Može, može. Ovo moći pedala. Da, da, da. Pa to kao da su ovi električni romobili. Da, to je isto to. Super. Pa tim all-time krugovima u zadnje vrijeme, pa mi je rekao ovaj za... Pa to je uvijek zanimljivo za ljude, bilo? Pa je. Ja se čudim, vjerujem sad u vijeku korone, ljudi dolaze. To dolaze, da. Pa dođe u Varaždin, zguba i dođu. Uglavnom, Zagrepčanci, Smora, iz Slavonije. A stranci? Dosta je bilo šrafanja i želje. Svega. I još. Nek, nek.